pre nego što počnemo sa najgorim danima, to je danom u nedelji, idemo da vidimo... Tvoje vježbe, brate. Idiotskevežbe.com. Bravo. Vidiš, ja sam malo preduhitrila. To je zanimljivo, tvoje vježbe. Da vidimo kako ne treba vježbati. Ajde. E, maturi, dajmo krećem sad, brate. Pa da, ono naše, treba klasika, da. Se pare, brate, ovo ono flaše ludila ribe. Gde si ti, sisto? Dođi vamo, bre. Šta se pare, pičke, bre? Otkud ti je? Pa nema te na treningu, izlaz napolje, bre. Izlazi, pičke se pare, ovo ono, došao na jedan trening i nema ga nigde, bre. Odmah ovde na livadu. Pazi na vrata, bre. Nema ništa, bre, kakav, bre, vrata. Odmah ovde na livadu, sad ćeš ti meni do... Sve što si izostao da... Sad ćeš da nadoknadiš odmah, ajde, ajde. Odmah, nema ništa, me gledaš, bre. Ništa. E, aj sad. Išao. Prva vežba od drveta do drveta, tamo. Znači, krug od drveta do drveta, tamo i nazad. Ajde, ajde. Ajde, požuri, bre. Pa vamo pičke se pare ono za... A, vrati. Samo si na jedan trening došao, na jedan trening si došao. Ajde, nema zebancije. Znači, od drveta do drveta, najbrže, ajde. Pipne drvo i... Ajde, dalje, dalje, dalje. Ajde. Ajde, ajde. Dalje, ovdje. Gde? Brže, brže, gde ću... To, sad nazad, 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 nazad. Gde nazad? Nazad, bre, ovo drvo, pa ovo drvo, vamo, ne me preskačeš nijedno. Ajde, brže, brže. Pičke se pare, a? Hoći ti, a neće ti ti izlaziš u grad, nema šansa, ajde. Ajde, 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 ništa ne. Tamo, do kraja. Ajde, ajde sad, ajde. Ništa, ustaj, ajde. Sad ovako rukama radi, ajde. Ajde, bre, postavi drvo na miru, bre. Evo, zgradi se u govor. Ajde, gde govor? Ajde, brže, brže. Čuti, to je sreće, ajde. Brže, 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 ne gledaj levo, ne gledaj desno. Ajde, čučljivi. Ajde, brže, bre. Se pare, a? Ajde, se blejalo, a? Ajde, ajde. Gde si pošao tako u farmerkama na treningu? Pa nisam pošao treningu. Šorts, trening. Pa nisam pošao treningu. Pa znam da nisi pošao, da nije bilo mene, ne bi ni odradio trening. Ajde, sad op. Čekaj, evo. Da nećeš vode možda, a? Da nećeš šampanjac, a? Ništa, a? Belvedere, a? Ajde, ovako. Ajde. Znači, održavaj ravnotežu ti, znači, održavaj ravnotežu. Čime, bre? Ajde. Pa, gledam, zaljuljaš ovo, da padem, bre, ovde. Ajde. Manje noge koristi, manje noge, više ovako, rukama, kao stomako, kao trbušnjake da radiš. Ajde, bre, uješ taj ovo! Kao trbušnjake da radiš, e. Ajde, kako žaba mi se krećeš tu, nego, e. Ajde. E, možeš nekako na tamo da pomeraš, da, e, na tamo da, da ga zarotiraš. Dobro je, dosta. Ajde, dosta, dosta, ajde. Ne, padne sve ovaj, djeci propastiš ovdje, sve zvije. E, vidjeli smo... Kako ne treba vežbati. Vežbe pred grad. Ako vas trener navata, ovaj, niste mu se javljali uopšte ovaj, 5-6 dana pre toga i onda vas sretne. Taman. Sretne. Tik nego što si krenio u grad da se provedaš. Tačos, alo, minut me delio. Tako da, vidiš, vidiš šta se desilo. Pa dobro. Malo si se razmrdao. E, ali šta razmrdao, nisam i otišao u grad posle. Šta će? Dobro, dje, nego ovaj, šta smo ono mi započeli? Počeli smo pitati koji je... Koji je najgori dan tebi u tjednu? E! Problem svih zaposlenih, ujedno i nas, pošto i mi zaposleni. Tako je. I mi smo zaposleni, možemo to s ponosom reći. I mi smo zaposleni. I mi da, radimo. Da, hvali se što si zaposlen. Sinja, radi u menjačici, be, šta ti je, bio sam zaposlen. Pa dobro, fino. Da. Ja u osiguranju. Ali, nikad u životu nisam ustao ovako rano, ali nema veze. Ali, kad dođe nedelja, i onda... Znaš da poslije nedelje dolazi ponedeljak, a to je najgori dan brate, u tjednu. Zato što generalno ljudi tada najviše i kase na poslove. Da, sad, da, pročitat ćemo sad ovaj, te neke zanimljivosti vezane za ponedeljak. Za ponedeljak, da, šta se sve tu dešava, kakva je statistika vezana za neke situacije. Ovaj, što se mene tiče, ja imam tremu, brate, u nedelju, majke mi. I zato što počeš zato da što, radiš? Brate, ono, ja, pola šest, maturi, ostaje, brate. Bio si, Nikša mi sinoć svratio na pola sata,
Kaže, brate, ponedeljak. Znači, ako brate, isto razmišljam, okunjam ti se. Svi izgleda da se sjedno, ono, podsjeća se ponedeljak je, nedelja, joj, znači, ponedeljak. Znači, brate, nekako mi je... Još kad je zima, ono, i ti ustaješ ono ladno, brate, ono, da. Kao ponedeljak, brate. A što tako? Pa evo, sad ćemo vam reći neke teorije. Da, sad ćemo da čitamo te neke zanimljivosti. Tako je. Malo da prokomentarišem ovo, ono. Evo ga ponedeljak. To je to. Bukvalno, ovaj fazan. Ja pijem evo drugu kafu i to dupli espresso, nije mi dobro i dalje mi je isto. Isto sve. Ništa, čitaj da vidim. Ponedeljkom većina nas ne može da se nasmeje pre 11 sati i 6 minuta. 16 prepodne. Možda veruješ ti to? Pa mogu. Možda nemaju razloga da se nasmiju. Evo, ajde. Mi smo se nasmijeli već znači, dosta. Znači, imamo fore još 3 sata i 10 minuta. Da. A ja se već nasmijem 100 puta. Pa dobro, zato što si sa mnom. Normalno da se nasmijem. Daj reklame, molim se da šutiram mojim papirima. Da. Ne, ali, pazi ovo, nama je posao zanimljivo, možemo da pričamo, komentarišemo, razumeš? A znam se neko koje, ne znam, dođe... Imamo neke, da, imamo, možemo neko svoje mišljenje da iskažemo na osnovu nekih i ozbiljnijih i neozbiljnijih vesti. Ali zamisli neko ko radi u pošti, brate. Pa čemu to, čemu ona da se nasmije, molim te? Kako on, brate, šta, kao radi, kao... Da, dobro jutro, dobro došlo, ponedeljak je. Mogu ja da uplati, sad dajte papire sve koje trebaju. Da, kako da. Ona se smije na radice, brate? Sigurno. Razumeš? Da. Mi imamo i sreće što nam je ovo posao. Jeste, stvarno smo zadovoljni što nam je ovo posao. Kažu, većina ljudi na svijetu ponedeljak izjutra toliko demorališe da ne uspijevaju da se nasmiju sve do 11 sati i 16 minuta. Pa, brate, pa, realno. To je to, da. Jeste, realno. Vidiš. Kaže, najbolji način da ubijete tugu ponedjeljkom je da gledate televiziju ili da imate seks. Seks. Da. 5 najboljih načina da prebolite taj strašni osjećaj ponedjeljkom je gledanje televizije, seks, online kupovina čokolade ili šminke, planiranje godišnjeg odmora. Baš sam planirao da kupim neku šminku danas. Sigurno. Online da pogledam, da naručim i da mi stigne u subotu. Sigurno. Mislim, koja je poenta da kupuješ online, znači ako naručiš danas online, kad će stigne to? Pa kao veseliš se, stiče ti za ma kuras. Tijan dana. Pa ja tek kad naručim, ja se još više tad smorim jer znam da će doći tek za par dana. Dobro, znači ne sviđa ti se naručivanje šminke, čokoladu ne voliš da jedeš, da, gledanje televizije ne gledaš baš. Planiranje godišnjeg odmora, nisam godišnji odmor bio od 92. I šta ti onda preostaje, šta drugo radiš? Samo seks Srbina spasava. Eto, tako da znate šta praktikuje Filip ponedeljkom. A, da. Kaže, više od 50% zaposlenih kasni na posao. Teško da će vam nekak mlak izgovor proći ako kasnite na posao ponedjeljkom. Većina ljudi je toliko mrzovoljna i više od polovine će kasniti na posao ponedjeljkom. Na primjer, evo, Panda nije kasnio, ali mu se desila ta neprijatnost sa Burekom. Burek je dobro. Ne, ako bitno se, da on je krenuo i došao, ali jebi ga. Razumeš? Mene malo je zaklo petak, ali nema veze. Da. Ali znam kad sam radio u menjačici to, ponedeljak, materin, kasnije šefe, ako brate, mili ste normalan, ma de ponedeljak, ako brate, šta? Pa ljudi žure, bre, jedva čekaju se otvori menjačica ponedeljkom da dođu za mene pare, zato što nedeljom nije radila. To koji imaju pare da promijene, da svi idu u menjačice. Sti normalna, bre. Kaže, većina ljudi će 12 minuta da potroši samo na kuknjavu o tome kako je sutra ponedeljak. Što je potpuno normalno. Ja, tako smo ja i Nikša, ja i sinoć, brate. Od 100% razgovora, 50% je bilo, brate, sutra ustajem. Kažem, brate, ja isto ne mogu da verujem. A još on ima neko radno vreme, ne daj Bože. Da. Neću sada pričam, ali katastrof. Njegovo, bukvalno, mogu misliti. Cijel dan mu propadne, brate. Nikša, ljubite, brat. Mi imamo i do jaja radno vreme. Pa, znaš kako, ovo je bioritam i ovo najbolji bioritam. Legne se oko 10 na večer, u tvojom slučaju 9, i budimo se u 5. U mom slučaju ja se budem u 5, ti u pola 6. To je negdje najbolji taj bioritam. I onda radimo ujutro, završimo u 10, dok neko se budi u 10 sati, mi smo završili sa poslom i cijeli dan i cijela noć nam je free. Tako da... Cijelu noć kad mi nije dobro od 8 sati već, kad će mi se manta. Šta će radiš kad dođe leto, kad otvore splavove i ovo.
Ma dobro, super je što je ovaka korona sad. Baš će ti bio ritam, tad ćeš da ga hvališ, bio ritam svaki dan. Kažu da ljudi između 45 i 54 godine najviše pate od ponedeljničke tuge. Kažu, prema istraživanju na ponedeljak najviše kukaju ljudi između 45 i 54 godine. Oni možda pričaju o ponedeljku i više od 12 minuta. Ujebo. Pa da, mislim, to su, znaš, starije uhvati panika, možda znači, padnu neku. Znači, od 45 do 54? Da. Pa dobro. 45-54, to je tamo onda žene ako im ja ulazom na pauzu, pa da. Ako ja sad kukam, što ću ja da radim sa 45? Jebe. Ako pa ne znam, vidjet ćemo. Ti šta, ti kao ne kukaš? Ne kukam. Meni je top. Meni je stvarno top. Ja, kaže, ne mogu ovo, majke mi te. Kaže, šta je ovo, brate? Ajde, dobro, završi, molim te. Ajde ti. Zaposleni uspijevaju da rade produktivno samo 3,5 sata. Ponedeljci su poprilično neproduktivni i tim danom u stvari efektivno radimo samo 3,5 sata. A šta mi radimo koji radimo 3 sata? Razumeš? Pa ne znam šta radimo. Ovi rade koliko? 8 sati. Da. I njih, ajde, šta mi? Kako mi da se, koji izgovor da damo? Pa kažem ti, mi ne trebamo uopće da se bunimo, možemo da budemo sretni što imamo ovako kratko. Pa dobro, možemo i mi nekada omanemo, ali ja vidiš, mi nemamo pravo ni izgovor, brate, zato što ovi efektivno rade 3,5 sata u proseku, šta ćemo mi koji radimo 3 sata? Si razmišljala o tome nekada? Pa dobro, ko kaže da mi efektivno ne radimo 3 sata? Pa mi radimo, ali onda mi nemamo pravo ni izgovor. Pa, ko zna, možda, eto viš, kao panda, ima dobar izgovor, burek. Burek, daj, pusti na neki džez da vam ide malo u pozadini, brate, neka musical nešto, ono. Mnogo je akustično. Najveća vjerojatnoća za samoubistvo je ponedeljkom. Odjeljenje za nacionalnu statistiku u Velikoj Britaniji odradilo istraživanje prema kojem je 16% muškaraca, a 17% žena izvršilo samoubistvo ponedeljkom, za razliku od 13% ljudi koji su to uradili drugim danima. Vidiš ti to, jevo. Pa da. Ili da dobijete srčani napad. Prema nekim studijama ponedeljkom je za 20% povećan rizik od odbijanja srčanog napada nego ostalim danima. Napadi ponedeljkom mogu biti izazvani stresom i povišenim krvnim pritiskom zbog povratka na posao. E, nije to zbog povratka na posao. Sad ću ja da objasnim. Znači, jaki vikend ako krene, on krene u petak. Običan vikend u subotu. Znači, ako se neko zarakija ovo ono, after i bla bla, vuče ga do nedelje, onda ustaje u ponedeljak, kapiraš, pritisak ovo ono bla bla, srčka fljas, razumeš, nije to kao, to je zbog aftera, brate. Pa dobro, razumeš, zbog jakog vikenda, a za samoubistvo, eto već ne znam šta da kažem. Dobro. Ponedeljak, čekaj, zaradi, 13% drugim danima, a 16%. Pa uje. Pa dobro, naš procenti su onako kao izgledaju mali, ali... Pa evo, panda, nisi morao sad ti baš danas za statistiku, brate, pojačavaš. Mogu sačekaš sutra. Kažu, ponedeljak je najređi kišni dan u nedelji. Neki vjeruju da je razlog ovome to što ljudi manje zagađuju okolinu tokom vikenda. Da, to je sigurno u Srbiji. Sigurno, tako. To je baš dobro vjerovanje. Ti veruješ u ovo? Pa ne vjerujem. Ja vjerujem ono što vidim. Brate, ovo nije realno. I ono što mi se desi, i ono što radim, to vjerujem. Pa baš, brate, vikendom ljudi izlaze više iz kuće ono i bacaju đubrad. Ne znam. Ponedeljak je najbolji dan za kupovinu automobila. Tako da, ponedeljkom kupujte, a znate zašto. Zato što, vjerovali li ne, ima i pozitivnih stvari u vezi sa ponedeljkom. Recimo, ako planirate da kupite automobil, uradite to u ponedeljak. Prodavci auta najviše prodaju kola tokom vikenda. A znači u ponedeljak im je smanjena prodaja, tako da u ponedeljak imate mogućnost čak da se s njima i dogovorite kako bi u ponedeljak prodali auto. To je super stvar. U ponedeljak je ono daj što daš fazon. Da. Zato što evo, kažu da u ponedeljkom ne prodaju auto, zato što su preko vikenda ih prodali. Tako da ako želite da kupite auto, to je jedna super evo, informacija. I... Kad ste ti kupila auto? Ja mislim da je bila srijeda. E. Pa da, ali sam dobro prošla. Joj, cinkarila sam se sve dok mi nije spustio onoliko koliko sam pa, htjela. Pa dobro, ja isto ne znam kad se kupio. Da. Dobro, evo sad ćemo da vidimo neke tweetove. Znači nema veze sa ovo, ni sa crtačima, ni sa ovom temom ponedeljka. Ovo su neki tweetovi koji su po nama zanimljivi i koje možemo da iskomentarišemo i malo da dignemo raspoloženje, jel te, za ovo jutro. Tako ti sa glasom? Šta? Šta ti izglasiš? Ništa, viš da se mi imunišem ponekad. Imam jednu sliku, brat, iz djetinjstva koja
mnogo toga objašnjava što se tiče imunisanja. Možda, nećemo to sad vidjeti sigurno, ali možda budem dostojio, pa da ljudima bude jasno zašto mene Ćale zove majmune. Dobro, onda ostavi režiju pa ćemo pustiti. Da. Jednom prilikom. Ajde da vidimo prvi tweet koji imamo. Kažu, ruskoj voditeljki pas otao mikrofon dok se uživo javljala sa lica mjesta. Baš zanima. Pokazali na jednu nedelju do 8 plus 9 gradusov. Stajaj! Idi sada! Ej, stoj! Ну, судя по всему, связь с нашим корреспондентом прервалась. Сейчас мы снова попытаемся с ней связаться. Ска проблем, да? Да. Ска проблем. Давай, давай микрофон. Чекай, бля, как его могуче, бля, брат? Pa to je, ovo je, koliko vidim, zlatni retriver. Da, na meni on je delo kao lutalica. Kako je, brate, zlatni retriver baš naišao tad i otao mikrofon? Pa eto, htio je da bude viralan i postoje viralan. Ja, bravo, je neka namještaljka. Pa ne znam. Ovo je neka, ja ne volim namještaljke. Meni je ovo baš simpatično. Da je našla nekog, brate, uličnog kjera, pa da poveruješ u neku koincidenciju ili ti slučajnost. Ali ovo, nema veze života. Ne znam, ajde pogledamo druge tweet, imamo još tweetova. Joj, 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 joj! Eto, zašto je Volt? Da, ne znam da sam pročitala dolje kad neko kaže nema se platiti u naturi, kao ima. Uff, okej. Dobro, šta, nalaze se momci. Mislim, dobra reklama, kao, dobra reklama za Volt, sad će svi da idu da se prijave. Volt je u ozbiljnoj priči, mogu vam reći, ovo je... Pa dobro, možda nije imala, možda je imala krupno, a on je imao da razmeni. Pa čekaj, ko je tu kriv, on ili ona? Pa ne znam, možda su imali nekakav dogovor. Pa znam, ja ovo meni kupno da ovo komentariš. Evo, brate, znam ti ja, brate. Mislim, ne znam šta su tu mogli da naruče preko Volta da ovako plati. Pa možda je ona malo, znaš, ono, gladne oči. To se ono kaže gladne oči. Onda naruči hrpu toga, pa onda nema da plati. Pa šta, možda... Ne možeš više od 50 evra naručija ga je, razumeš? Pa gladne oči, ko zna koliko je bila gladna. Izgleda je stvarno bila mnogo gladna. Ajde vidimo drugi tweet. Koji blamagi. E, čekaj, sad ja ne vidim ovo. E, ja ovo ne mogu ni da pročitam. Šta je ovo bez googlanja? Šta je ovo? Bez... Dobila sam. Pa ovo je kao neka kapljica ili... Suza, crvene boje. A ona je poslala... Da, on je poslao, da, dobila si kao menstruacija. On je mislio da je menstruacija nam uposlao ovaj puder. Kao kapica. Ovo za puder. A čekaj, što je ona dolje tu napisala na čirilici, molim? Ili je? Šta je ovo bez googlanja? Dobila si. Kaže on, dobila si. Aha. Kaže ona, molim, kaže on, mislim kao znak za menstruaciju. Aha, top. Pa može ovo da bude, sad imaš... A zapravo je to bio mali sunđer za stavljanje tečnog pudera, tako da mislim to je stvarno... Meni liči ovo na krvavu suzu. Pa eto, vidiš da isto razmišljaš kao i ovaj dečko. Pa isto krva suza i kapica... Pa slično kao kapica. Iz donje pipe, a? Jao Bože dragi, daj pusti drugi tweet da vidimo šta imate. Bože, ti sakloni. Bože, ti pomozi dragi. Ko imamo drugi tweet? E... Ha, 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 ha. O, stvarno, ne mogu da vjerujem da ste... I kako ste znali? Možda je bila primorana na poslu da primi, a bio je blam da kaže i onda, razumeš, da ne bi dobila otkaz, prečutala je, ali su sad saznali šta će sad da bude. E, sako ne znam šta će da bude, ali je ovo sad veliko prepucanje, stvarno, bome ih je zajbala. Sad će biti bičevanja. Da vidimo koje tweet imamo još. Sad će da je bičuju, brate moji. Ruže su crvene, volim krašove bajadere. Lidija Vukićević, što mene niko nije silovao za 30 godina karijere?
Dobro, malo sad. Ovo mi je malo degutantno da ja komentarišem, jer će, znaš, ne znam kako će vidjeti to da se skriju. Ja volim kašne bojadere. Ti možda i možeš, pošto si žensko, ali... Pa dobro, mislim... Ovo je malo, čini mi se, ironično. Pa jeste, da. Sa Lidine strane, sad, ne znam. Dobro, mislim. Sad, evo, mislim, neću grešiti dušu, ali sad se... Koliko njih javilo da su silo... Pa sad izgleda je svaka, mislim... Sad ispod je svaka je silo... Dobro, nebitno. Evo, žena im je dala sad... Da. Temu za komentarisanje. Ko zna, istina će izaći na vidjelo. Istina je negde tamo, što bi rekli u dosiji X. Tako da vidjet ćemo da li jesu... Šta je ovdje istina? Ovdje bukvalno samo znaju to dvoje ljudi. Možda i jedan samo zna. Da. Imamo još neki tweet, tako? Da. Aj sad, aj se sad kurči. Moraš da pročitaš posto, pošto moje će potrebati. Horoskop. Vage su elegantne i graciozne vage. Ana Nikolić, Vojislav Šešelj, Keva, što je bila samo na farmi, i Baby Doll. To su vage. Da, graciozne. Šešelj je, ja mislim, najgracioznije. Pogotovo ako se zanjiše. Baby Doll isto, u zavisnosti koji je dan i koje doba dana, na tu stranu se njiše. Ana Nikolić, isto klasika. Keva je baš elegantna, pozdrav za Kevu. Keva jebe majku od jutra do mraka. Ovo se pršti od gracioznosti. Keva jebe majku od jutra do mraka. Razguli! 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 Ana Nikolić se možda ni ne sjeća da je elegantna. Ne znam, stvarno. Ajde da vidimo drugi tweet. Sljedeći je. Sljedeći tweet. Kako se držiš? Ja. Ma super, stvarno, sve je top. Isto ja. Ništa. Da. Tako da, eto. Pa dobro, to je tako, ja isto kažem. Odlično sam, zapravo imam milijun problema, ne znam šta mi se sve dešava u životu. Znao sam da lažeš ti. Pa dobro, moram nekad, malo moraš. Sad si zajebala si. Pa nema veze šta kažem, ja sam odlično, zapravo nisam. Treba da kažeš, znaš. Šta oni trebaju da znaju da ti imaš problem? Ha da. Joj, nemoj sad da se umisliš kao da sam loša. Ne, je budalo. Jaj, što je budalo, šta se onda tako, šta? Ajde vidimo, imamo još koji tweet. Ima neki klipić, videoklipić. Ajde vidimo neki mali videoklipić. I znam da to što dala sam, niko neće dati. Da, ovo je vezano za ovaj malo pre tekst što je bio to. Isto ja i ono fazom treseš se kako prut. Pa dobro. Sve top kao, brate. A ona jadna se... Pa dobro, gledaj, ja sam isto tako kad sam bila mlađa, pa sam... Mlađa? Mlađa. Mlađa. To za mlađu. Ja nikad... Imao sam tremu, samo pre kad sam bio klinac, vrate, dok sam igrao fudbal, pa igramo protiv Partizana ili Zvezde, tad sam imao tremu. Posle toga sve manje, sa ne znam da li je to normalno ili nije, da li sam ja uopšte normalan. Pošto ljudi kažu da bi... Trebalo imati tremu, barem ne mogu pozitivno. Da, pa ja sam isto imala često puta tremu. Sad kako sam starija, tako sam sve nekako sigurnija u sebe, tako da sad nemam uopće tremu. Ali prije sam imala dok sam bila mlađa. Da sam toliko oguglao zbog ovih realitija i kamera i svih tih sranja. Moguće, moguće. Pa sam ovo, ali nemam pojma, nekako tremu imam samo kad... Okej. Imamo još jedan zadnji tweet, pa da pogledamo i taj. Nemamo, ništa, nemamo taj zadnji tweet. Nema više, ne ide više. Ali ljudi, u petak smo bili otvorili jednu temu koju toliko je opširna da nismo mogli da ju ostavimo samo za petak, pa smo ju prebacili. I ovdje imamo, znači, u čemu je riječ? Riječ je o crtanim filmovima. Crtači! Crtači, to je Filip Voli crtači. Velik umetnost za male ljude. Tako je. A što male, dobro, ja jesam ono niži, ali nisam sad toliko mali. Tako, svi ste gledali crtače i ko kaže da nije lažan. Što mene smara tebra, što crtači uvijek povezuju sa decom. Što crtači moraju gledati samo deca? Pa gledaj, imamo sad ove ozbiljne crtače, kao što je ovaj Tom i Jerry sada u kinu i nisam ga išla gledati, ali bih ga samo voljela ići pogledati. Ne, ali brate, kao crtači, odmah deca. Pa dobro, zato što generalno ti kad si stari nemaš vremena da gledaš crtače. Ko bre, nema vremena. Pa dobro, ti imaš vremena, ti izgleda, ja ne znam, mislim ti... Ti baš nemaš vremena. Ja baš nemam vremena. Ajde, molim vas. Tako da, to se tako se gleda. Stari ljudi nemaju vremena da uopće upale televizor od obaveza, kao što ja sam ta.
A mislim ovakve poput... Au, brate. Tebe izgleda da imaju previše vremena. Au, druže, što je ovo, brate? Pa ja ne mogu, brate, ovo, majke. Da. Ja ne mogu.